Bravo, tata, imamo ogromnu gomilu. Znam, Sali, baci pet. Okej, idemo. Idemo. Otišla je tako visoko. Gde je odletela? O, bolje da je uhvatim. O ne, moja lopta je odletela u gomilu lišća. Opa, izgleda da ću morati da uđem unutra i pronađem. Wow, ovo je tako cool. Ok, sada moram da pronađem loptu. O ne, ne mogu da pronađem loptu. Možda ja... O ne, ne mogu da se pomeram. O ne, zaglavila sam se u gomili lišća. O ne, upomoć, upomoć. Sali, Sali, gde si? O ne. Sali, Sali, dođi da mi pomogneš. Jel to Dima? O ne, moram da je pomognem. Jako je smiješno kada si u toj gomili lišća. Presmešno. Moja lopta je odletela u ovu gomilu lišća i zaglavila se. Sali, pomozi mi. Nije smiješno. I takođe, ko je napravio ovu gomilu lišća? Izgleda jako smiješno. Tata i ja smo to uradili. Pomoći ću ti. Imam ideju. Okej, Sali. Nadam se da je dobra ideja. Izvoći ću te odavde, donela sam konopac. Evo ga. Hajde, Sali, pomozi mi. Da, tako je. Hajde. Uhvati se, Dima. Dima, tako si teška. Ok, 3, 2, 1. Au. Nije uspelo. Dima, jako si teška, šta da radim? U redu je, Sali, dala si sve od sebe. Sali, imam odličnu ideju. Dođi, Sali, da ti kažem. Dima, to je odlična ideja. Hajde, Sali. Oj, jedva čekam. Vidi šta imam. Okej, hajde da uradimo to. Oh, yeah. Da, Sali, znam da će ova ideja uspeti. Uradimo to. Uradimo to. Da! Da! O, vidi, Sali, moja lopta. Oj, hvala ti, hvala ti. Da, slobodna sam. Hvala, Sali, izvukla sam se iz gomile lišća. Hvala. Nema na čemu. Baci pit. Da. Idemo, Sali. Idemo. O, nisam vas videla, drugari. Ćao, narode. Nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da vam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao, narode. O, idemo. Da, da, da.